Danas ću da opakujem, a ja je, ala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao, ćao mali ljubitelji Kinder jaja. Da vidimo čarobna koka šta je danas dala. O, igračkice iz jednog dela. A svejedno ću da pogledam sličicu. Jo, šumska družina, šašava šumska družina. I njihovi drugari. Wow! Jao, dobio sam metar. Mogu da premerim šta hoću sada. Baš me zanima koliki su babine naočare. Jao. Ili tatina klešta, sad ću sve da premerim. Jao. Ko bi rekao da šta se krije u ovoj maloj životinjici. Još može da ispaljuje. Fenomenalno. Ispalit ću je. Danas ste dobili čarobnu macu. Šta li ćete sutra otvoriti?